da čujemo kako je Janjuš glasao. Stručni konsultant iz Prijepolja sada će dati svoj sud, pa da čujemo. Da, ovako. Saru sam zaboravio, isto si mi bila na ovoj drugoj strani vamo. Dao bi ti neke bodove, dosta velike. Ali ne mogu da prepoljam ovo životu. Janjuš, ne treba druga strana, ti samo prvu stranu. Ne, majke. Da sam dobro čula. E ovako, jedan sam dao Anastasiji. Sram te bilo. Jedan poen za Anastasiju. Sram te bilo. A, brate, razumi me, brate. Vivien, nažalost, dva poena, ali stvarno bi joj dao više, majke. Pa njom si se najviše malteno oduševio. Dva poena za Vivien. A to je zato što se čuva za brak, pa je zato ne voli. Jeli? Strašno. Tri poena. Vanja, tri poena. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. Majke mi, ali nek ostane ovo. Tri poena za Va... Ne mogu da menjam, ali majke mi, šta sam ja sebi dozvolio. Četiri poena Slađana Lazić. Koja? Žena, majka, kraljica. Aha, Slađana Lazić, Bošković. Morao sam da je ubacim ovu jaku konkurenciju, stvarno dobro izgleda. Koliko je to poena, izvini? Četiri poena, iako je urodila dvoje djece, stvarno dobro izgleda, bez ebancije. Pet poena, samo se nije sviđalo to što si muža prevale ranije u realitiju, to mislim... Ne podržavaš to? To ne podržavam. Prevara se gnušaš. Pogotovo u realitiju. To sada nije tema ovoga, to samo napomenu, ne morate se nastavljati. Aha, okej, onda nećemo, da imamo... Koliko sam stigao poena? Pet poena, Milica Veličković, pet poena. Pet poena za Milicu. Ne, moja Milica. Zna ona zašto? Zašto? E, pa samo... Mi ne znamo. Teodora Balzak, šest poena. Šest poena za Teodoru Balzak. Zato što nije skinula lepo i prošetala ovo što stvarno ima neverovatno duge noge, vitke. Nije mi jasno. Volim te to važe. Da, volim te to važe. Baš dobro izgleda. Sedam poena sam dao Teodori Delić. Sedam poena za Teodoru Delić. E sad ide ovako malo najzanimljivije. Sad ono bitnije. Da. Hvala Bogu, pa je kasno, pa žena spava. Dobro, to si rekao i pre dva sata. Osam poena ću dati Mioni Jovanović. Osam poena za Mionu. Moraš, Zlato, malo da i ti opustiš. Već imaš i godina, ranije si bila, da kažeš, mlađa, pa ali moraš malo da se opustiš. U kom smislu? Pa malo, naš, da bude, da šeta malo življe, onako, kako ti kažem, da uradi neku špagu. Čula si, Miona? Da, da. Daleko ćeš dogurati. Jasno, jasno. Tako da, ali i dalje jako lijepo izgleda i jedna ljepših ukućanki. Idemo dalje. E, ove tri djevojke su mi sad onako, gledam kome da dam prednost, šta da uradim. Još nisi zapisao? Jesam. Čitaj to što si zapisao. Jesam, zapisao sam, ali nekako ću morati da dam devet poena... Za mene najboljoj ribi u zadruzi, Aniti. Devet poena za Anitu. Svarno, ne bih zbog matori da komentarišem, ali stvarno lijepo. Nemoj, pitali su me danas ko ti najbolja riba. Ne znam kako si imao smelosti to da kažeš. Ne, ne. Deset poena, ovako deset poena sad su mi zajebani 10 i 12. E, to me baš interesuje. Između koga se dvomiš? Mislim da mu je bilo najteže da se odluči. Između Aneli i... Zaboravio sam, oprosti Kačavenda, tebe sam opet izostavio ovde. Slučajno, jel da? Zato što ne pričamo, nemoj da se ljutiš, jednostavno je tako. Kada budemo popričali, možda se neđe opet budemo glasali, a i ti. Nije lako kad je teško, moj mali Janjuš. Ja se slažem sa tobom, ali ću se posvetiti tebi, naravno. 10 i 12 poena delim sa Jovanom Cvijanović i sa Aneli Ahmić. Znači, Jovan je dobila 10, a Aneli 12. Ne znam, ne znam. Pardon. Ne znam, dobro da razmislim kome bi ja to mogla da... Opa, u izolaciju te zvao! A, to se razlikuje, dobro. A, dobro razmislim. Ovamo ste izolovani, ovamo se rehabilitujete, dobro. To su dvije djevojke koje mogu da me poremete u ovom boravku. A sad bez zezancije, obe su baš lepotice. Prelepe i prezvane, zaista. Ti i Jovana, iskreno. Baš onako moj tip, ali
Brzo, Janjuš. Prelepe su. Mislim, ne mogu da, ne možemo žuriti, jer ako žurimo, znači baš će biti onako da, da se ja kao foliram sad. Posle će da kaže pokajao sam se. Znači, 10 poena. Pa, Mićo, molim vas. Mićo, stvarno ne bi tako Mićo, te ružno. Mićo, kakve su to ružne insinuacije? Jel se ne stidiš izgovorenih reči? Mićo, istina. Pa nije, ja ne znam kako si to pomislio. Mićo, kada ste vi počeli da psujete? Vi nikad mogu li da glasam, molim vas, proći će me želja za ovom prvom. 12 poena, kome sam dao prvi put 12 poena od vas dve? Ne može tako. Janjuši, kome daješ 10 poena? Daću 12 poena Aneli. Ovoga puta ću dati Jovani. Šta? Kome šta daješ? 12 poena. Jovani 12 poena. Vickasto, ali bi trebalo da znamo. Daću Jovani 12 poena, jer je stvarno neverovatno. I žao mi je što pati od januara je ostavio ovaj. Znači, 10 poena za Aneli i 12 za Jovanu. Ajde da čujemo i za muškarce kako si glasao. Oprosti, ba. Pa nije ni čudo, ti samo na žene misliš. Pa da. Može žena sad i da bude buda. Probudila se, sad se probudila. Žao mi je što Božu Jonesa ne mogu dubaci niđe, zato što nizim da prepravljam. A to zbog takija ga namjerno sabotiraš, što je svima jasno. Jedan od lepših osmeha i lijep momak i sve. Izostavit ću te ovoga puta. Oči kao Dunav, zubi kao biseri. Jel se ljutiš? Jedan poen ću dati. Opet ću dati Nenadu jedan poen bebici, zato što nije skinuo majicu. Kome? Jedan poen za bebicu. Pa, Boga mi, možda nije ni ta jedna zaslužila. Ali samo da ti kažem da bebica trenutno lepo provodi vreme i uopšte ni ne razmišlja o poenima. Znači, bebica i Milica. Bebica i Milica. Jel da? Bebica želi da upoentira. Dva poena. Dva poena sam dao Danielu. Dva poena za Danijela. Materinu, pičku, materinu. Tri poena sam dao. Nemoguće, ovo Terza mi piše tri poena, ali ne mogu... Ne mogu Terzo da menjam, stvarno. Četiri poena sam dao Sanjinu Horvatu. Četiri poena za Sanjina. I oduševio me tvoj sportski tako majica sportska i to na plažu i treba tako da ideš. Pa tako je tamo kod njih. Pet poena sam dao. Ne, u Rijeci sam kupio goli, to je rekao. Pet poena Nemanja Gačić. Hvala, vrati. Pet poena za Nemanju. Nisi čula, možda vidiš. Darijan Radumirović, šest poena. Šest poena za Darijana. Ma nemoguće, druže. Nema šanse ovo da se ja tebi dao šest poena. Taman sam poveo. Ajmo dalje, Janjuše, sedam poena. Jebi ga, brate, ode. Sedam poena Nikola Bukilić. Sedam poena za Nikolu Bukilića. Osam poena Samir Ramović. Osam. Titanic. Dobro. Osam poena za... Samira Ramovića. Samira. Jesi ti stvarno naljutio, brate, što sam ti dao šest poena? Ja. A nismo čuli komentar. Stvarno? Dobro, vidjet ćemo se za dve do tri nedelje pa ćemo pričati na istu temu. Idemo dalje. Eto viš ti sad mene, Darko, miniraš. Ja te miniram, Jaško. Ja mislim da treba se poništi ovo Jenš od vas. Zašto? On glasao samo za žene da je bio u kombinaciju muška njegovica. Pa dobro, Mićo! Nije toliko ozbiljno pristupio glasanju za muškarce. Ajmo dalje, Janjuše. Složit ću se sa Mićom. Iskreno me ne interesuje stvarno da glasam za muškarce. Ali hajde da ispoštujemo do kraja. Naravno da hoćemo. Do kojega, koga sam stigao? Osam poena. Devet poena sam dao Nikoli Lakiću. Devet poena za Nikolu Lakića. Stvarno dobro dečko izgleda. Deset poena sam dao Miki. Deset poena za Miku. Nemoguće da mi ovdje nema ni požgaja. 12 poena sam dao... Požga je ispod cenzusa. Strašno šta sam napravio. 12 poena Mensu Rajder Pašić. I 12 poena za Mensura. Je li to Mina nauticala? Nije, brate, zgodan je momak. Ne treba, brate, biti pa, kompleksan dobro. Lik, stvarno. Ništa specijalno. Miljana Kulić. Miksi, predsednica žirija, slušamo i tebe. Dakle, ocenjujemo
ovu ležerniju varijantu, letnju, slušamo za dame. Za dame. Pa dobro, možda je isto mišljenje. Nema veze. Anastasija Okolišanin, jedan poen. Jedan poen za Anastasiju. Dva poena Teodora Delić. Dva poena za Teodoru. Neko je možda tri poena Anđela Šparavala. Tri poena za Anđelu. Četiri poena Dragana Sretenović. Četiri poena za Draganu. Pet poena gospođa Milena Kačavenda. Aha, pet poena za Milenu. Šest poena, six points goes to Slađana Lazić-Bošković. Šest poena za Slađanu Lazić-Bošković. Da sam znala da si prevarila suprugu u realitiju, ne bih ti dala. Naravno. Pa nema veze, ljudi, pustite neka glasa. Glasim ja, meni oni apsolutno ništa ne smetaju. Sedam poena. Svako je glasao po nekom svom kriteriju. Valentina Živić-Vanja. Sedam poena za Za bombu i železnika. Čekajte, Teodoru nešto buni. Kaži, Teodora. Ocenjuje tačno. Šta se ocenjuje? Pa svako je glasao po nekom svom kriteriju. Ručni rad trenutno ocenjujem. Po kom kriterijumu se ocenjuje? Po izgledu? Je li ovo za misi mistera ili za koje prevario muže ili nije? Ne razumem. Miće, ali stvarno ima devojaka koja je sramota da nijedan glas nisu zavljeli, bar u jednom. Nije im još potrebno. Kome je žao, ima pravo da se buni. Božo, ko to nije zadovoljan na ćuti? Ne znam neko nije zadovoljan, ali sad tako malo gledamo i stvarno sramota da neki ljudi... Ne, ja sam samo htjela da kažem... Sedam žina, sačekajte da čujemo Teodoru! Za misi mistera, svačekajte da kažem. Za misi mistera, svačekajte da čekam predmet komentarisanja ovog izbora i članova žirija i načina koji su to ocenjivali, bit će svakako za crnim stolom, tako da ćete moći... Htjela sam da kažem da je misi mister samo po izgledu se gleda, valjda... Po energiji, ti, izgled. Kada bi bila žiri, ti bi po izgledu ja bi gledala izgled, energiju i stil. Tri stvari. Kao gospodin, kako beš, Josipović. Slobodan. Kao da, Slobodan. Ti bi glasala kao gospodan. Gledala bi izgled... Energiju i šta sam još rekla? Izgled, energiju... Jel to znači da bi Urošu dala 12 poena? Ne bih dala 12, ali bi bio sigurno ocenjen. Dobro. Ne bi bio na nuli. Kako? U EPS-u? U EPS-u. Dobro, dobro. Ali sa čačkalicom ili bez pitanje. Ajmo dalje na... Idemo dalje. ...na ocene. Miksi, dok smo stigli? Sedam poena Valentina Živić-Vanja. Sedam poena za fitness Vanju. Osam poena Teodora Balzak. Osam poena za Teodoru Balzak. Devet poena Mijona. Se gleda po izgledu. Mijona devet poena. Deset poena. Na zdravlje. Bog vam dao. Aneli i 12 poena Anita. 10 poena za Aneli i 12 za Anitu. Boga mi, bit će ova mrtva trka. Ajmo šta se Mijona. Ali vidiš i ovo je zanimljivo za prokomentarisati što je Miljana bez trunke sujete dala Niti koja stvarno je prelepa devojka, dala je 12 poena, a znamo da su imale sukobe zbog Zole u šestoj sezoni Zadru. Jedan poen za Mensura od Miljane, znaš ko? Da. Miljana, prelazimo na muškarce. Na muškarce. Da pređemo na stvar. Na stvar. Slušamo se, Miksi. Jedan poen Darijan. Radu Mirović. Jedan poen za Darijana. Dva poena Dragoljub Smiljanić. Dva poena za Dragoljuba. Tri poena Požgaj. Tri poena za Aleksandra. Ni za cenzus dovoljno. Četiri poena Uroš Stanić. Ko je to? Četiri poena za Uroša. Da, četiri poena za Uroša. Fantastičnih pet poena idu Terzi. Pet poena za Terzu.
6 poena Danijel Đulković. 6 poena za Danijela. Tako je, 7 poena. 7 points Manuel. 7 poena za Manuela. Manuel sve više i više diže ruku. Da. To mi se sviđa. 8 poena gospodinu Miroslavu Miki. On je verovatno ovdje iza zavese negde. A, tu je, tu je. Miroslavu Nisi promenio poziciju. 9 poena. Nikoli Bukiliću. 9 poena za Nikolu. Spustio se, malo pre dobio 10 od Miljane. 10 poena. Znači, promenila je malo od prošlog puta. Da, da. 10 poena, samo sekund. Ja se izvinjavam. 10 poena. Boža Jones. O, 10 poena za Boža. I fantastičnih 12 poena. Kome? Trenutak istine, smirite se. Ja ne bih bila ja kada ne bih dala Mensuru. Ne moguće. Da. I 12 poena za Mensura. Za Mensura. A pazi, a nije htela da skine majicu, nego smo morali još da ga molimo. Ali Ana kada ga je zamolila, onda je to učinio na kraju. I zato ja večeras ne smem kući. Mensur da je i u kaputu došao, dobio bi 12 poena. Nismo nikad vidjeli Mensura u kaputu. Ne. Nismo. Dobro, Irina, izvoli. E, ovako, draga, meni je malo... Bebica nešto da bacuje. Bebica je skinula majicu. Bebica pominje neke krompire. Tiho, slušamo Irinu. Možda ustaneš, molim te, da bi smo te lepše vidjeli. Irina, slabo te čujemo, da. Aj, zato što si lepa, pa da... A moram da kaže da ona daje Nane najčešće. Što se tiče devojaka... Neka se nijena ne naljuti, sve ste lepe na svoj način, sve ste individue za sebe, sve ste lepotice, to znamo. Ne, htjela sam samo da kažem da nisam mogla... Svima da daš ocene. Ovo je neverovatno. U propozicije su upućeni svi od početka noga. Nemoj da brineš. Znači, ne mogu da verim. Da sedne malo na to udobno. Mnogo mi je žao, ali nisam mogla prosto, jednostavno... Teodora Delić, 1 poen. Zaslužila je mnogo više, ali ne... Pa vidimo, dala si joj koliko je zaslužila po mišljenju. Ima ih previše, ima ih previše. Dobro, neka je zaslužila da ima više, kod tebe neka nije. Anđela, 2 poena. Anđela, 2 poena. 3 poena, Slađana Lazić. Znači, obična. Koja je Slađana? Poršelina i Lina. Slađana Lazić. Poršelina, 3 poena. 4 poena. E sad, ovde ne znam, napravila sam... Ja je zovem Bananica. E pa ne znam, stvarno, ko je Bananica, nek se javi? Marijana Malibu. Ko? Marijana, Bananica. Marija, Marija. Gde je Marija? Jede banane. E, ona ima 4 poena. Aha, Bananica je Marija. 4 poena. A, 5... Čekajte, ljudi! 5 poena, stani. 5 poena, Milena Kačavenda. 5 poena za Kačavendu. 6 poena, Tamara Božović. Tamara Božović, 6 poena. 7 poena, Jovana Cvijanović. Jovana Cvijanović, 7. 8. 8 poena. Poena, gde mi 8? Uno momento, por favor. A 8, Aneli Ahmić. Aneli, 8 poena. 9, Anita. Za Anitu, 9-ka. 10, Anastasija. Anasteža, 10 poena. I 12, Valentina Vanja. O, Valentina Vanja, 12 poena. Preko veze ili ne, tumačite sami. Školska. Jeste išli u školi sa peksom? Ja volim da vidim ženu da je... Peks Sanović. Dobro, i slušamo sada za muškarce ocene. E, za muškarce ocene isto također mi je bilo teško, ali ajde, izborila sam se nekoga. Jedan poen Uroš Stanić. Uroš Stanić, 1 poen. 2 poena Darijan. Darijan, 2. 3 poena David Romano. David, 3. 4 poena
Luka Majčica. 4 poena. Moment. Ko je dalje? Evo, 5 poena Boža Jones. O, 5 poena za Jonesa. 6 poena Samir Ramović. Samir, 6 poena. 7 poena Manuel Marušić. Manuel, 7 poena. 8 poena Nikola Vukilić. 9 poena Nikola Lakić. Za Lakića 10 devetka. 10 poena Mensur. Mensur 12 poena Miroslav Mika. Najviša ocena do sada. Pa nije mogla lepo da te vidi da te ocenio jer si bio obučen. Kad si se svukao, sve je bilo jasno. Hvala ti, Irina, too hot. To znači da je Miki too hot. Mika too hot. Da. Dobro. Možda ćete neki tako zvati. Idemo dalje, slušamo Ramiza. Vidim da se poneke devojke bune, čega nisu baš dobro cenjene. Kao na primjer Teodora, da? Kao Teodora, mada sam i nju ocenjivo. Brate, slikane su čitave, ne vidiš im ni noge, ni ruke. A to ti se ne dopada? Ne. Nisi fan te to vaš? Ne, nisam ja protiv toga. One su lepe sve, ali lepše bi bilo da su... Jasno, da. Ovako, jedan poen Miona Jovanović. Koja je islikana, je li? Ona nije islikana. Ne, ima tu. Ima tu preferencije. Ahmić, 2 poena. Aneli, 2 poena. Vivian Kultović, 3. Vivian, 3. Valentina, Vanja, 4 poena. 4 poena, odnosi u železnik. Teodora Delić, 5. Teodora Delić, 5. Moram kažem. Lepo je, ali, brate, bilo bi lepša da nije toliko i crtana. Dobro. Jesi čula te, Lora? Jasno. Da skidaš se to važe odmah. Ali znaš kako, ona je slušala onu pesmu da po meni slikam štipe i zaže golim rukama. I eto, tako je to ispalo, da. Milica Veličković, 6 poena. Milica, 6 poena. Anđela Šparavalo, 7. Anđela, 7. 8, Slađana Lazić. Bošković. Dobro, 8 poena za Slađanu Lazić. Ovdje sam dao 9 poena Jovanu Cvijanović. 9 poena za Jovanu Cvijanović. Anita Tomić, 10. Anita, 10. I kome ide 12? I opet dajem Anastasiji, mada nisam hteo, hteo sam da je dadnem 10 poena, a posle vaš špage sam mi dao 12. Anastasija, 12, posle špage. Hvala mnogo i sada će... Na analitički način svoje glasove... Ne, muškarce. Izneti Ramiz. Sad, da. Šta ne sad sprečate? Mislila sam analitički kad čujem... Pa Florica malo, Florica pa... To što je on analitičar ne znači da samo on zna na taj način da to govori. Istina. Jedan poen. Dušan Tomić. Jedan poen za Dušana. Dule, bez veze, realno. Familio! Ja bih mu zamerio, ti sad vidi kako ću. Da. Dva poena Luka Majčica. Dva poena za Luku. Tri poena, tri. Ovako. Tri poena Daniel Đujković. Tri poena za Daniela koji će uskoro biti na podu. Kako krenu ovako? Četiri poena Aleksandar Požgalj. Četiri poena za Aleksandra. Kako je bližna moja kolegina? Pet poena dajem Davidu Romanu. Pet poena za Davida. Šest poena... Manuelu Marušić. 6 poena za Manuela. 7 poena dajem Samiru. 7 poena Samiru. 8 Nikola Bukević. 8 za Nikolu. 9 Nikoli Lakiću. 9 Nikoli Lakiću. 10 Miki. 10 za Miku. 12 dajem Mensuru. I 12 za Mensura. 12 poena. Ana, hoćeš li najaviti posljednjeg, ali ne i najmanje bitnog člana žirija? I Slobodan će biti... Slobodan. Da. Sa osvrtom da smo u realitiju. A zanimljivo je kako si ti ozbiljno pristupio ovom glasanju za razliku, na primjer, od Jasmine, Ane i Vesne, na primjer. Boga mi, ja stavim u zaštitu Jasmine Anine. Znate ozbiljnije je Slobodan pristupio glasanju nego vas dve. Ne, one su
Pa ne znam, bile tu piši briši, ovamo Lakić vrši pritisak, Jasmina Ana ne zna šta, razumeš? Bilo je tu onako nekih muljaža. Ali istražit će se to u narednim danima. Đedović je prikupio dokazni materijal sa Mićom. Đedović ima novi nadimak, Marko dokaz. Da. Počećemo od dama. Ljudi, nemojte da kažnjavamo. Milena Kačavenda, jedan poen. Jedan poen za Milenu. Aneli Ahmić, dva poena. Snežana Jovičić, tri poena. Sneža, tri. Jovana Tomić Matora, četiri poena. Matora, šteta, četiri. Valentina Živić, Vanja, pet poena. Vanja, pet. Milica Veličković, šest poena. Milica, šest. Vivijen Kurtović, sedam poena. Vivijen, sedam. Teodora Balzak, osam. Teodora Balzak, osam. Teodora Delić, devet. Teodora Delić, devet. Anita Tomić, deset. Bravo, ljubavi moja. I Jovana Cvijanović, 12. I Jovana Cvijanović, 12 poena. Hvala. Ne. Janjuš, jesi zadovoljan? Za sada jesam, vidjet ćemo kako će ovo nastaviti do kraja, da ga ne zakucam desnom nogom direktno. Mićo! Što se tiče... Mićo, molimo te da u svoj vokabular uvrstiš elitne glagole, imenice i ostale rečenične teskove. A, dobro, tako je već bolje. Rukovod. Idemo na muškarce. Što se tiče muškaraca, Uroš Stanić, jedan poen. Kako sad jedan? Pa zbog onog incidenta sa polivanjem. A, kazna. E, pa da znaš da imaš rumu za ubuduće. Ovo je bila kazna. Stigla te instant karma. Samir Ramović, dva poena. Samire, dva poena. Borislav Terzić, Terza, tri poena. Terzo, tri. David Romano, četiri poena. David, četiri. Pet poena, Pavle Milevski, Pavlo. Pavlo, pet poena. Šest poena, Boža Jones. Šest poena za Božu. Sedam poena, Nemanja Gačić. Sedam poena za Nemanju. Osam poena, Miroslav Mileusnić, Mika. Osam za Miku. Devet, Nikola Lakić. Devet za Lakića. Deset, Mensur Ajdan Pašić. Deset za Mensura. I kome ide 12? Nikola Bukilić, 12 pojena. I 12 pojena za Nikola Bukilića. Bilo je ovo tenzično i uzbudljivo, nepredvidivo. I sada dok naš cenjeni tim supervizora elite...